Halo. Halo, brate, šta ima? To rodiš, bratko? Evo, ništa, sedim sad nešto vamo radio, malo radnju tako. Ti? Evo malo sam došao, znaš, da vidim, da malo obiđem kuću, znaš, da vidim kako se sve, šta se radi, šta se događa. I znaš, mnogo je lepo sada, ovo što sam napravio. A ti, jel da, ti nisi ono ovdje, nisi, ti si odišao nešto? Otišao sam ovamo u Beograd, tamo znaš, lepo nama, mnogo lepo, imamo svoj stan, imamo svoju kuću i znaš, bratko, kako živimo mi dobro ovamo. Pa znam ja, zato se i kaže otišao na zapad ku Beograd, to je i zapad, bratko. Jeste zapad, bratko, evo mnogo lepo ovdje živimo, znaš, komšije se ne žalu, mnogo kažu dobri smo mi, fini ljudi, samo ovaj moj mali imamo problema. Koji mali, da niješ kažen? Jeste. U školu ga mnogo vređaju, znaš. Ja? Kažu mu da je crn. Da je crn? Da, bratko. Pa nema veze, što ako je crn? Pa i Obama je crn, pa se niko ne žali. Pa ne žali se, ali Obama je predsjednik, a ovaj je niko i ništa. Razumeš ti mene? Ma razumem, pa biće polako, pa nije ni Obama sa 10 godine bio predsjednik, prvo je morao da bude crn, pa onda predsjednik, znaš. Pa to si mnogo pametno rekao, znaš. Pa normalno, mene su u selu ko malog zvali Einstein. Ko ti Einstein, je to onaj pevač? Ma onaj pevač su išao na Euroviziju da predstavlja Švicarsku. Mnogo dobar, mnogo lepo peva, slušao sam njega. Pa znaš onda o čemu ti pričam. Poznam mnogo zna dobro da peva i baš sam slušao ove neke njegove nove pesme i čuo sam da snima sa ovim MC Stojanom. MC Stojan je kralj, to je onaj što peva ono Pitbull, ono pašće nekako na televiziji, ono neki Rain, što se polivaju sa vodu nešto. Jeste, bratko, ajde da ne trošuš puno, nazovi ti mene neki drugi put. Razumeš? Hajde pozdravi tamo šta je to, pozdravi. Hajde pozdravit ću, pozdravi. Hajde vidim se. Brzo,